Mako, kako ćemo? Pa evo, da vam kažem, sada u subotu gostujemo u Vranju. To je prva utakmica koja se igra. Odmah u sredu su one dolaze na revanš utakmicu. Tako da, ko je pobednik iz tog duela, sastaje se sa pobednikom duela, ove druge utakmice, to je Bela Palanka protiv ekipe Vlasotinca. E sad, šta je tu važno? Gol razlika? Nema gol razlika, bitan je pobednik, znači ovo je prvi polufinalni par, drugi je polufinalni par Bela Dobra, Palanka. Dobra, ako znači, pobede, ako pobedimo mi ovde, oni tamo, daleko bilo. Pa gleda se gol razlika, da. Pa to. Da, gol razlika. Dobro, lično smatram da nećete imati problem, ali ovo što ste na početku pitao kako ćemo... Mislim da dalje. Da, mislite na da, dalje, posle toga. Da. Ja se nadam da se vraćate u taj viši rang. Pa trebalo bi. Prvo sledi razgovor sa našim igračicama da vidimo, jer mnoge rade od njih, mnoge su zauzete. Mislim da prvo sledi jedan sastanak sa svim našim igračicama da vidimo šta će hoće one da igraju dalje ili ne. Da, hoće ili veći rang. I onda ćemo doneti odluku, najverovatnije idemo u veći rang. E sad to, jako je bitno da to je skuplja liga, putuje se dalje. Sve je. Koliko ostaje para u budžetu na žiroračunu do kraja godine? Pa mi za sad imamo nešto, ali to verovatno neće biti dovoljno ako se igra veći rang takmičenja. Dobro, postoje u budžetu i rebalansi i ne znam šta sve, s obzirom na to da... ja sad kao sugestivno te pitam da taj viši rang zahteva i više para. Da, da. Pa da, moramo da nađemo negde pare, ako tako mogu da kažem. Pa, pokušat ćemo. Jer ovo nije, mako izvini, ali ovo nije bio rang za... Pa nije, da. Za ovaj rang takmičenja ova naša ekipa je evo, kao i sami rezultati kažu da smo jedan od bolje ekipe, znači... A za veći rang takmičenja ipak to je možda nam treba i neki igrač sa strane, ne da ne kažem 5-6 igrača, ali jedno, dva igrača, tri, eventualno tri igrača. Upravo to ja sam razmišljao o tome, tri igrača bi recimo pokrpila, da tako kažem, da odigrate... Da, mi imamo osnovu, imamo kostur ekipe. Pa Bože moj, evo, da završimo prvo ovaj prvi deo što je da budemo pobednici. Prvo skoči. Da. Sad razmišljam ovako i to ću o te pitam čisto da proverim sebe. Vi imate tu jednu mlađu selekciju. Da. Da li postoje finansijske mogućnosti kako to rade, recimo, Bor, Najs, kako se zovu, da ta deca igraju u ovu ligu u kojoj ste vi bili do sada? Baš smo malo pre o tome pričali, to bi bilo idealno rešenje, da prvi tim igra Super B ligu, a da ova deca igraju ovu ligu gde smo do sada mi igrali. U svakom slučaju one igraju ligu mlađih kategorija i što daje rezultate, evo sve više i više devojčica dolaze na rukomet. Sada trenutno imamo više od 30 devojčica, neke već su priključene prvom timu. Tako da se vidi napredak, a to bi bilo još bolje za njih. Tako da ne, imali bi nešto jače utakmice, da. Što bi u svakom slučaju bilo veoma bitno za njihov napredak. Da, da, steklo da. Bi. Da. Jesu ovde sve, ne vidim. Ne fali neko? Pa... Ne fali. Ne fali? Ne fali niko. Šta još? Ti vidiš šta ja pišem, možda se slažeš nekad, nekad ne. Ali, Mojniki stavlja pogled u budućnost, mora se spremi osnova, mora se obezbede pare, ukoliko grad želi da čuva tradiciju, jer ovo je jedan od uspešnijih timova kada je u pitanju kolektivni sport. Tako da, jeste obe tančićke rade, završile fakultet, Ivana je vaspitačica, Anita Drinić je tu, Ika je tu, ulazi u neke godine. Pa to je jedan od najvećih problema, pošto su sve... Ali nemate, mako, izvini, nemate da dolaze. To isto i kod košarkaša, to isto i kod fudbalera. Čini se da je to veliki problem.
Pa jeste problem, ali mi smo sad, evo, počeli smo sa jednom praksom na nekoliko utakmica gde smo bili, na primer u Boru, Knjaževcu, smo vodili decu sa nama i ona su igrali tu neku predigru. Tako je, da. I evo, i to je već dobro, dobro je za tu decu da što više igraju tih utakmica. Malo možda kasnimo, ali je se broj povećava i onda će verovatno imati i više talenata. Dobro, i tebi će biti potrebna pomoć. Ne znam koliko je aktivan tvoj upravni odbor, predsjedništvo, kako se zovete, ali treba će ti još neko da ti pomogne kako bi mogla da uradiš sve ono što je potrebno. Pa da, osim opštine koje se ovom prilikom i zahvaljujem, redko ko izlazi u susret. Možda neki sponzor ozbiljniji. Kad bi imala ti neku sigurnost finansijsku, mislim da bi sve bilo drugačije. Pa jeste, ali na primjer nama ne treba, ne znam, tu mnogo para, još više, možda još, dajde sada, možda je malo prenagledno da pričamo o ciframa, ali milion i po za tu ligu. Za tri igračice koje će morati da, jer ruku na srce, bez jedno 9-10 ozbiljnih igrača ne može da se igra ova liga. Pa tako je, dobro. Mi imamo dobar kostur u ekipe, fali neki iskusan igrač, neki back shooter, možda golman, desno krilo, to su igrači koji su nam najpotrebniji. Upravo tako. Sve ostalo su dobre igračice, trude se, znači vredno treniraju. Nadam se da će u budućnosti neko dete da ih zameni i to je to, nadam se, prvo mesto i ulazak. Dobro, to Vranje kako je? Pa ja mislim da smo mi bolje. Vidite se po licu. Mako, evo ti ruka. Čekamo da prođe ovo, pa ćemo onda da razmišljamo dalje. Da. Da završimo prvo sa ovim beražom, pa onda ćemo na denane sedeti i popričati. Ja ću sada ti čestitam malo ranije titulu prvaka. Nadam se da će biti tako. Neka Bog da. Srećno. Hvala.